Moja poruka građanima je da ovaj grad ne pripada nikome, nego mi svi pripadamo ovom gradu. Ja kao nezavisni kandidat stajem pred njih sa jasnim planom i programom kako da uradim ovaj grad. Nadam se da sam svojom kandidaturom podigao demokratiju na jedan viši nivo i pokazao da svako može da uzme svoje učešće u politički život i učestvuje u uređenju ovog grada.